Dobro se, Johnny. Dobro večer. Nismo se videli skoro. Pa, ima vremena. Da, došlo doba za utakmice, dosta više ti prozori, pauze. Čeka nas sutra uvečer Surdulica. Ja više od pola veka pratim košarku, ali ne sećam se da smo nekad igrali s njima. Pa evo, i za ovih 20 godina moje karijere ja isto nikad nisam igrao protiv Surdulice. U svoj poštovanje? Jes, naravno. Ali oni su dokazali da, iako im je ovo prvi put učešće u drugoj ligi Srbije, dokazali su plasmanom u play-off da su jako respektabilan protivnik. Igrali su sjajno u prvom delu sezone, pobedili su neke ozbiljne utakmice, ozbiljne protivnike, tako da mi nemamo prava da popustimo. Maksimalno su se spremali ove dve nedelje, kao što ste rekli, ova pauza za kup. Imali smo slobodno kolo, tako da smo dve nedelje vredno radili i idemo tamo sa namerom da pobedimo i da nastavimo naš pobednički niz i naš cilj da ostvarimo. Kako, s obzirom na seriju, na dobre igre, pobede, vi ste trenirali, naravno, ali koliko te pauze u utakmicama u prvenstvu? Pa, znači, nije... Se ušpanujete, krenujete... Jeste. Kao što se već desilo kad je bila prethodna pauza, kada smo trebali da igramo kup utakmicu sa borcem Zemuna, tad smo bili u nekoj jako uzlaznoj formi, igrali smo sjajno, dobili smo veliki broj utakmica, i onda nas je to poremetilo, pa je bila pauza. Međutim, oko nove godine nismo dozvolili da nas ta pauza opet da nas poremeti, tako da smo isto tad jako trenirali kao i sad i nadamo se da ta pauza neće da loše utiče na našu igru. Čeka vas brat Sanem. Čeka nas, eto. Nekad smo igrali jedan protiv drugog, pa smo onda bili par godina zajedno, eto, opet jedan protiv drugog. Ne samo ja i Dušan. Međutim, van terena smo sjajni drugari, prijatelji, ali na tih sat i po dva vremena mora nas to prijateljstvo da se zaboravi, da odigramo dobar meč, da respektujemo jedni druge. I posle utakmice ko pobedi, naravno, zaslužuje. Posle toga vraćamo se sa prijateljstvom. Ovom prilikom bi ga i pozdravio, jedva očekam da ga vidim sutra. Upravo tako, pozdravi Sanela, sve u redu, neka mu je dobro, ali sutra da ih dobijem. Jeste, naravno, mi imamo naš zacrtani cilj, to je da pokušamo da pobedimo svih ovih 8 utakmica u play-offu. Kogod nam se nađe na putu, mi moramo da igramo našu igru, da pokažemo naše prednosti, naravno da idemo na pobedu, pa... Šta bude, bude. Svi zdravi, svi ovi. Jesmo, hvala Bogu. Srećan put. Hvala.